Šalom, šalom, braće i sestre. Danas pričamo o tome šta je to tačno život po telu, a šta je to tačno život po duhu. I pre nego što krenem, sva slava, blagoslov, hvala i poštovanje našem jedinom ocu Jahuji i njegovom sinu, našem spasitelju Jahuši. Haleluja. Znam da sigurno većina vas zna već o tome šta je život po telu, a šta je život po duhu, ali oni koji veruju, na primjer, u doktrinu, da to što je spasitelj dao život za naše grehe, nam daje dopusnicu i propusnicu za greh i gledaju one koji održavaju bilo kakav zakon, bilo kakve zapovesti njegove, bilo kakve njegove uredbe, oni žive po telu. Tako da danas ćemo oboriti i tu lažnu doktrinu. Haleluja. Tako da krećemo 1. Jovanova 3. poglavlje. I šta god zaištemo, primit ćemo od njega, jer zapovesti njegove držimo i činimo što je njemu ugodno. I ovo je zapovest njegova da verujemo u sina njegovog Jahuša i da ljubimo jedan drugog kao što nam je dao zapovest. I po tom poznajemo da stoji u nama po duhu kog nam je dao. Haleluja. Ovdje je Jovan priča o tome i na neki način citira spasitelja kad su ga pitali koja je najveća zapovest. Koja je najbitnija, najveća zapovest. Tako da idemo začas tamo da pročitamo i to. Učitelju, koja je zapovest najveća u zakonu? A Jahuša mu kaže, ljubi Jahuva Elohima svog, svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom misli svojom. Ovo je prva i najveća zapovest. A druga je kao i ova, ljubi bližnjeg svog kao samog sebe. O ovima dvijema zapovestima visi sav zakon i proroci. Haleluja. Dakle, od te dvije zapovesti visi sav zakon i proroci. Tako da o tome priča Jovan u njegovoj knjizi. Sad znam da mnogi veruju da samo ove dvije zapovesti treba da se drže. I to je to, ne treba nam ništa drugo, ali Sveto pismo jasno kaže da od te dve zapovesti visi sav zakon. Znači, visi zakon od te dve zapovesti. Nije odvojen zakon od te dve zapovesti. Znači, možemo to da zamislimo kao ekseri sliku. Dakle, slika su zakon i proroci, a ekser su te dve najbitnije zapovesti. Dakle, ako nam ekser nije zakucan i čvrsto utemeljen, što su te dve zapovesti, onda i slika ne može da nam stoji lepo i pravo. I čvrsto. Tako da, džaba nam ceo zakon ako nemamo prve dve zapovesti. Džaba nam slika koja je na podu kad nije na mjestu, je li tako? Haleluja. I zašto je toliko, kako to da kažem, zašto su spasitelj i njegovi apostoli toliko gurali prvo prihvatanje spasitelja i to da voliš i da čuvaš brata svog više od bilo kog zakona? Baš zato što su toga imali manjka fariseji i protiv farisejske doktrine su se oni borili. Zato se to toliko puta i pominje. E sad, Jovan također kaže, i po tom razumemo da ga poznasmo ako zapovesti njegove držimo. Haleluja. Koje govori poznajem ga, a zapovesti njegove ne drži, laž je i u njemu nema istine. A koji drži reč njegovu, u njemu je zaista ljubav Božja savršena. Potom poznajemo da smo u njemu, koji govori da u njemu stoji i taj treba da hodi kao što je on hodio. Taj treba da živi kao što je on živeo. Ljubazni, ne pišem vam zapovesti nove, nego zapovest staru koju imaste od početka. Zapovest stara jeste reč koju čuste iz početka. Haleluja. Kao što znamo, ništa novo spasitelj nije doneo, sem novog obnovljenog zaveta, toga što je on žrtva, i što će on biti sudija na sudnji dan. I kao što vidimo, Jovan sam kaže da su zapovesti ostale iste. I da su bitnije moralne zapovesti ljubavi prema bratu i prema Elohimu nego bilo koja druga zapovest ili uredba ili bilo šta. Tako da, onaj koji stoji u njemu hoda kao što je on hodio. Drugim rečima, živi kao što je on živeo. A kako je, braći i sestre, on sam živeo? Haleluja, živo je bezgrešno. Složit ćemo se naravno da život po duhu znači život kao što je on živeo. To je jednostavno, to bi trebalo da bude poznata stvar. Znači, život kao što je on živeo znači živjeti po duhu. Isto to su propovedali njegovi apostoli, isto to su živjeli njegovi apostoli. Plus nam on kaže, ako imate ljubav k meni, zapovesti moje držite. Dakle, spasitelj je živeo bezgrešno. I oni koji u njega veruju i u njemu stoje, žive kao što je on živeo. Odbacuju greh i star život
i ulaze u pravedan život u njegovoj reči, što znači njegove zapovesti i njegove uredbe. Dakle, to je u suštini zaključak svega, svega što smo pročitali do sada. Sada, odakle ideja da evanđelje znači bilo šta drugo od ovoga, što se tiče individualnog života, živi kao što je on živeo. I naravno, znamo da je evanđelje još propovedanje o carstvu. Ali što se tiče individualnog života, živimo svi kao individue kao što je on živeo. Dakle, odakle ideja da je evanđelje bilo šta drugo nego što je primer i slika njega. Primer i slika onoga kako je on živeo. I sam nam on kaže, budite sveti zato što sam ja svet. Haleluja. Dakle, odakle ideja i doktrina da je evanđelje bilo šta drugo od toga? Težnja biti kao on. Živeti kao što je on živeo. Odakle ta ideja? Odakle ideja da ako verujemo u spasitelja možemo da grešimo jer imamo time propusnicu? Odakle ta doktrina, braći i sestre? Da li se to nalazi u Svetom pismu? Ili se nalazi u Svetom pismu ovo što upravo čitam? I to mi je najfrustrirajuće kada mi ljudi kažu koji ne veruju ništa što se nalazi u Svetom pismu. Kada izvedem nešto na videlo, ono što oni vole da ignorišu, kao što su, na primjer, ove sada stvari trenutno, oni kažu, da li to je tvoje tumačenje? Čekaj, prijatelju, kako to može da bude tumačenje? Lepo te pitam, ako ja samo čitam ono što se već nalazi u Svetom pismu. Kako je to tumačenje? To nije tumačenje, prijatelja. Haleluja. Svaki koji čini greh i bezakonje čini greh i bezakonje. Koji god u njemu stoji ne greši, koji god greši ne vidi ga niti ga poznaje. Koji tvori greh od đavola je, jer đavo greši od početka. Zato se javi Sin Božiji da raskopa dela đavolja. Haleluja. Koji god greši, ne vide ga, niti ga poznaje. Nek vam, braći i sestre, to malo uđe u mozak. Da vam to malo uđe u um. Koji tvori greh, drugim rečima prestup preko zakona, od đavola je, jer đavo greši od početka. Koji tvori greh, od đavola je. Sada, ponovit ću moje pitanje. Odakle ideja da ako verujemo u spasitelja možemo da grešimo, jer time imamo propusnicu? Ako onaj koji čini greh, da li verovao, da li ne verovao u spasitelja, čini greh, svejedno. Dakle, odakle ideja da ako verujemo u spasitelja možemo da grešimo, jer time imamo propusnicu? Tako da, čestitam objavitelji i svi vi koji verujete u ovu doktrinu, jer ste upravo nazvali spasitelja đavolom. Jer se pozivate na spasitelja i kažete da možete dobrovoljno da grešite. Da je zakon ukinut i iščeznu. A Sveto pismo nam kaže drugu stvar, kao i uvek. Onaj koji čini greh, čini bezakonje, a onaj koji čini bezakonje, on je od đavola. Haleluja, to se nikad neće promeniti. Hvala Ocu na tome. Dakle, bukvalno nazivate spasitelja đavolom koristeći spasitelja da opravdate svoj grešan život, govoreći on je za sve nas učinio, ne moramo da se trudimo, ne moramo da težimo, ne moramo da hodimo kao što je on hodio, ne moramo da živimo kao što je on živeo, iako Sveto pismo kaže drugačije. Ali nećemo stati ovde, braćo i sestre, idemo malo dalje. Da vidimo tačno šta je telesan život, a šta je duhovan život. Jer koji su po telu telesno misle, a koji su po duhu duhovno misle? Znamo da oni koji nas prozivaju da živimo po telu, da živimo telesno, jer kroz spasitelja održavamo Toru. Znamo da oni, zato što tako živimo, oni govore da živimo po telu. E sada, šta je grčka definicija života po telu? Jer ćemo pogledati upravo ovaj pasus koji smo pročitali. Na grčkom koren reči života po telu je sarx. Tako da vidimo šta znači meso, telo, ljudska priroda, materijalnost, familija, život u skladu sa familijom, u skladu sa tradicijom i sve u tom smislu. A zanimljiva stvar, braći i sestre, da Jahuša nas uči bukvalno sve protiv toga. Jahuša nas uči da odbacujemo sve to, jer je to život po telu. Jahuša nas uči životu po duhu, zato i odbacujemo telo. Odbacujemo svoju prirodu, svoje nagone, svoje želje, svoje bogatstvo i svoju materijalnost. Na koliko samo mesta i koliko ima priča o tome da čovjek proda svoje bogatstvo i podeli sve to siromašnoj braći. Koliko samo puta kaže da kontrolišemo svoje telesne nagone
i da odbacimo šta je nama milo i sve što je, na primjer, od pijanstva, kurvarstva, bludničenja, idolopoklonstva i tako dalje. Koliko puta nam kaže da onaj koji voli svoju majku više od njega nije ga dostojan. Onaj koji više voli svoju porodicu i svoju tradiciju više od njega nije ga dostojan. Jedan učenik ga je pitao ako može da prvo ide da okopa svog oca koji je preminuo. On mu je rekao, pođi za mnom, a pusti da mrtvaci ukopavaju mrtvace. Onaj koji više voli svoju porodicu, svoju majku od njega nije ga dostojan. Pogotovo ne tradiciju i paganska božanstva, ljudsku tradiciju. Znači, koliko puta nam je rečeno sve to. Bukvalno, ali bukvalno, sve što je ovde navedeno, Jahuš nas uči protiv toga jer je njegov zakon duhovan. Haleluja. Oni koji žive po Tori kroz Spasitelja ne žive i ne mogu živeti po telu. To je činjenica. A oni koji žive po telu, drugim rečima obrnuto od svega što uči Jahuša, Hanošijah i Tora, upravo oni žive po telu i ne žive po duhu. Ne žive po njegovoj svetoj reči. Jer njegov sveti duh deluje u njegovoj reči. Ne možeš ti pitati njega za blagoslov, ne možeš ti njega pitati da ti pomogne u nečemu ako je to nešto protiv njegove reči. Zato se zove sveti duh i život po duhu znači imati sveti duh, drugim rečima biti u njegovoj reči. Haleluja. Haleluja, braće i sestre. Zakopavamo ovu smrdljivu lažnu doktrinu iz pakla 2 metra u zemlji. U ime Jahua. Haleluja. Znači oni koji žive telesno su oni koji ne žive po njegovoj reči. To su upravo đavolja deca koja čine dobrovoljan greh govoreći da im je Spasitelj dao propusnicu da greše time što je dao svoj život. Odvratno. Odvratna doktrina. Odvratna lažna doktrina, braći i sestre. I to što govore, bukvalno nazivaju Spasitelja đavolom. Jer to je ono što đavo radi. Uzme nešto što je pravedno, sveto i dobro, čak i njegovo ime, i prevrne ga u nešto odvratno, satansko i perverzno. Idemo dalje. Ne vucite u tuđem jarmu nevernika, jer šta ima pravda sa bezakonjem? Ili kakvu zajednicu ima svetlost sa tamom? Znači, tako da sledeće reči koje ćemo proveriti jesu bezakonje i pravda. Prvo pravda. Neću pokušavati da izgovorim ovu grčku reč. Pravda na grčkom, pazite ovako, pravda od koje je autor Elohim Jahua. Duhovna pravda. Haleluja. Sada da vidimo bezakonje. Šta je to bezakonje? Prestup, bezakonje, neposlušnost, nepokoravanje, greh. To je bezakonje. Dakle, bezakonje kojeg zakona? Prestup čega? Neposlušnost i nepokoravanje prema kome? Greh prema kome? 1. Jovanova 3.4. Svaki koji čini greh i bezakonje čini greh i je bezakonje. Haleluja. Dakle, toliko je jasno i čisto da ne može biti čistije. Mislim da ne mogu više zažvakati već očigledno sažvakanu stvar vama koji mislite da je duhovni život zapravo bez njegovih zapovesti i uredbi. Dakle, ne mogu više sažvakati nešto što je već sažvakano. Dakle, uvek je tako bilo od početka do kraja. Kada se njegov zavet prestupi i prekrši, taj koji je prestupio se istrebljuje iz naroda. Kraj priče. A ovaj put, taj koji prestupa i koji pljuje na Spasitelja nazivajući ga đavolom, time što u njegovo ime, u Spasiteljevo ime, po znacima navoda, kaže da imamo propusnicu da grešimo. Takvi će biti bačeni u pakao. Jovan u ovom pasusu kaže da je greh i bezakonje isto. Definicija greha je u suštini ista kao u hebrejskom. Dakle, promašiti cilj, promašiti oznaku, biti kriv, zgrešiti, krivica, grešno delo. Dakle, promašiti cilj i oznaku znači ispustiti iz vida i svog cilja njegovu reč. Jer svaki dan moramo težiti prema tome da budemo kao on. On nam sam kaže, budite sveti jer ja sam svet. Haleluja. Dakle, iako je očigledno, sad još bolje razumemo šta je bezakonje i greh. I da oni koji čine bezakonje i greh, bilo da veruju u Spasitelja ili ne, on će im reći, nikad vas nisam znao, idite od mene koji činite bezakonje.
Dakle, ova doktrina da oni koji drže njegovu reč i čine je kroz spasitelja, dakle nisu samo slušaoci njegove reči, već je i deluju i rade. Dakle, ta doktrina da su oni, drugim rečima mi, jednaki farisejima i onima koji žive po telu, ta doktrina je laž iz dna pakla, potekla direktno od Satane. Jer žao mi je što ovo moram da vam kažem, ali vi ste ti koji nazivate spasitelja đavolom, jer u njegovo ime grešite. Jer u njegovo ime dobrovoljno grešite, jer mislite da imate propusnicu za greh. Svi vi koji verujete u ovu doktrinu, pokajte se u njegovo pravo hebrejsko ime. Ime Jahuša. Ime koje jedino spašava. Jedino ime koje je uvek bilo i koje će uvek biti njegovo ime. I nikad se neće menjati, niti će njegova deca prihvatiti neko drugo ime. I prihvatit će ga kada čuju za njegovo ime. Haleluja. Tako da, haleluja još jednom, sva slava, čast, poštovanje našem ocu Jahuva kroz njegovog sina Jahuša. Ovo je, dakle, još jedna doktrina koja kakvih objavitelja i oni koji pričaju prazne prevare i laži u ime Svetog pisma, u ime našeg spasitelja, u ime našeg Elohima. Tako da, braći i sestre, haleluja. I ovu doktrinu smo rešili. Vidimo se u sledećem klipu i šalom.